Od srede 17. marta pa do nedelje 21. marta na snazi su bile pooštrene mere vlade Republike Srbije. Veliki broj objekata u Nišu bio je zatvoren. Tokom prethodne nedelje mere su se u Nišu poštovala. Stanje na terenu bilo je zadovoljavajuće, kažu iz komunalne milicije. Samo tri objekta nisu ispoštovala propisane mere. Preko 20 prijava su imali za nepoštovanje mera, gde je zatečeno da samo tri objekta, odnosno tri delatnosti, nisu poštovale mere u skladu sa uredbom i skladu sa zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Takođe, patrole su imale prijave i za remećenje kućnog reda i za žurke u stambenim zgradama, gde je bilo preko 20 prijava takođe i izdato je 8 prekršajnih naloga, znači to su 8 žurke koje je bilo zatečeno emitovanje muzike i organizovano okupljanje. Prijave su se odnosile na nepoštovanje naredbe koja se odnosi na radno vreme za neke trgovinske delatnosti, za neke uslužne delatnosti u smislu prodaje preko kioska, nepoštovanje radnog vremena, tako da uglavnom su se prijave odnosile na te oblasti. Robne pijace u Nišu i Buvljak bili su zatvoreni, dodaju iz komunalne milicije. Ne, znači patrole su utvrđivale, upozoravale ukoliko je došlo da se neki nedostatak da se otkloni, međutim to je bilo, što može da se kaže, u redovnom stanju. Iz komunalne milicije dodaju da su kontrolisali poštovanje mera u većim trgovinskim objektima kojima je dozvoljen rad. U većim trgovinskim lancima postoji lice koje je određeno za neposrednu primjenu mera lične zaštite, to su takozvani COVID redari, i lice koje stoje na ulazu u sam objekat, koji vrše dezinfekciju kolica, koje određuju koliko ljudi i lica može da bude prisutno u tom objektu. Cirkulacija ljudi na kasama i kroz objekat je dosta brza i treba istaći da ti objekti u velikoj meri poštuju sve ono što se od njih očekuje. Vlada Republike Srbije saopštila je da od danas u 6 sati ujutru ostaju zatvoreni ugostiteljski objekti i tržni centri. Objekti prodaje hrane i ustanove kulture mogu da rade do 21 čas, a svi ostali objekti do 20 časova uz poštovanje propisanih mera. Svi objekti koji budu otvoreni moraju obezbediti poštovanje mera od minimum 9 kvadratnih metara po osobi ili posetiocu. Izuzetak su fitness klubovi, spa centri, teretane i sl. Gde mora biti obezbeđeno 16 kvadratnih metara po osobi, pišu u saopštenju. U ugostiteljskim objektima dozvoljena je šalterska prodaja hrane i pića, dostava se može obavljati 24 sata dnevno. Hotelski restorani i kafeji mogu usluživati samo isključivo goste hotela sa prijavljenim boravkom do 21 sat.